i svima pomaže. Pomoć nekad dođe pre ili kasnije, ali dođe po volji Boga. A blažena Ksenija će nam sve to pokazati na divan način kada je dozvolila. Tu neku modernu i skupocenu odeću, želimo da živimo u udobnosti. A blažena Ksenija je i zimi i leti nosila odeću koja je bila od najprostije tkanine. Mi stremimo da dostignemo istaknut društveni položaj, tako da kažem. Klanjamo se pred moćnicima i pred bogatima i na sve načine izbjegavamo uboge i obespravljene ljude. A blažena Ksenija ne samo da je dobrovoljno prihvatila siromaštvo, nego je i živjela među najsiromašnijim i najneznatljivim ljudima. Znači, nije imala, živjela je među ljudima koji su bili jako siromašni i ona je nastojala da tim ljudima, da u njima rasplansa bar jednu iskru, da veruju u Gospoda Boga i jednostavno da budu u veri. Kao što sam već rekla, ona vidi naš život i naša dela, poznaje naše patnje i čuje naše usrdne molitve. Ona vidi i zna koliko smo mi iznemogli od nedaća, bolesti, od oskudice. Vidi i sama da je očajanje okuvalo.
braćo i sestre, ja vam želim srećan praznik Svete Blažene Ksenije i neka nam je na svima na zdravlje i spasenje.